Dobar dan i dobrodošli u još jednu zdravu priču. Moje ime je Dolores i danas sam odlučila da ugostim stručnjake koji će razgovarati negde na temu emocionalne inteligencije u osnovi, ali zapravo smo na kraju pričali o tome kako s ljubavlju reći ne, šta su tačno granice, šta su tantrumi, šta je pravo sigurno gnezdo koje nam je potrebno u detinjstvu da bismo kasnije bili stabilniji i otporniji na neke situacije koje nam život donosi, šta mi kao roditelji tu možemo da uradimo, ali smo na kraju došli do jednog jako zanimljivog zaključka o tome zašto uopšte da se ovim bavimo i zašto, da ne kažem dođavola, zašto se toliko bavimo tim nekim alternativnim pristupom roditeljstva koji zapravo je utaban put van nekog klasičnog formalnog obrazovanja, ali svedočimo da izgleda nas i formalno obrazovanje velikom brzinom stiže i potvrđuje sve ono što stručnjaci su u poslednjih 30-40 godina otvorili kao temu, a to je biram nenasilje i kako to utiče na naš život kasnije. Kao i da li ova sva nasilja kojima smo svedoci su zapravo negde nasilja koja leže u ranom detinjstvu. Pitala sam se koje to sve institucije brinu o porodici. Tako sam danas ugostila Smiljanu Grujić. Ona je psiholog i psihoterapeut. Dolazi nam ispred Novak Đoković fondacije koja ovih dana ima velike zadatke kao što su projekat Podrška neperfekcija, koji će nas očekivati i u 2023. nastavak, kao i ako ovo gledate u 2023. sigurno će biti tokom godine i u godinama koje dolaze. Nekako imam osjećaj da su tek počeli da taj program rade sa roditeljima. Zatim imaju sezonu darivanja i koje možete da se priključite do 8. januara, ali ako ovo epizod gledate i nakon ovoga, ovo apsolutno nije vremenski određena. Pričali smo o mnogim stvarima koje će sigurno biti aktualne u kom god vremenu nas gledate, a mi vas ovim putem pozivamo da se priključite njihovoj sezoni darivanja, kao i Akademiji za roditelje koja je izašla. A zajedno sa Smiljanom gost je bila i Ivana Muškinja. Ona dolazi ispred organizacije Family Lab Srbija. Meni je jako inspirativna zato što zapravo ima za zadatak da održi vrednosti koje je stručnjak Jesper Juhl ili Jesper Juhl zapravo kroz svoj život i rad sticao. Ivana je specijalista psihosocijalnog pristupa u socijalnom radu, porodični psihoterapeut i trenutno na studijama psihologije. Ono što je specifično isto za nju je da drži konsultacije za roditelje. Dakle, možete da se obratite i obavite jedan normalan i prirodan razgovor o tome kako ste kod kuće i kako možda može ona da vam u tome pomogne i da vas podrži na putu da se neke stvari iskristališu, objasne i na kraju reše. Uživajte u epizodi o emocionalnoj inteligenciji i pišite nam kako vam se dopalo. Dobro mi došle. Bolje te našli. Ovo ja kažemo, mi kažemo dobrodošli, mi smo već sat vremena zajedno, ali obećavam da se nismo ispričale, da ćemo tek zapravo da krenemo. Smiljana, vi nam dolazite ispred Novak Đoković fondacije i mnogo vam hvala što ste našli vremena baš u ovo vreme kad toliko toga radite i sezona darivanja je u toku. Ivana, vi nam dolazite iz Family Lab organizacije. To je organizacija inspirisana Jesperom Juhlom, čuvenim autorom koji je meni stvarno lično bio ulaz u taj neki svet emocionalne inteligencije, ali na kraju krajeva bio je oženjen jednom ženom iz Hrvatske, tako da je kombinacija zapravo tih skandinavskih zemalja, ali je Balkan izgleda dobro poznavao. Ove dve vaše organizacije su zapravo simbol institucija koje brinu o porodici, tako sam vas nekako spojila. I sad bih da krenemo. Možda ajmo odmah prvo šta radite ispod tih krovova i ispod tih organizacija, kako ste tamo ovih dana, šta se dešava i na kraju to najveće pitanje kako su nam roditelji. Evo koja hoće prva, slobodno. Pa, evo. Jo, puno hvala. Puno hvala na pozivu.
nekako baš sam počastvovana što sam danas ovde, pogotovo sa Smiljanom koju sam, znam sa Instagrama, znam sa sajta fondacije, ali smo se danas prvi put ovako lično smo se upoznale. Mi u Family Labu nekako negujemo porodičnu perspektivu i to je nekako ono što našu priču možda malo odvaja od nekih drugih pristupa koji se bave vaspitanjem dece. Mi smo nekako više usmereni na odnose u porodici koje vladaju i o tome kako nekako različite vrednosti porodičnog života možemo kombinovati u porodičnom sistemu. E sad, ovo nam je onako kraj jedne veoma burne godine. Završili smo veliki trening gde smo obučili buduće voditelje inspirativnih seminara za roditelje i sad u stvari pripremamo jednu veliku po četvrti put pripremamo veliku međunarodnu edukaciju za profesionalce koji rade u vrtićima i školama i ona se zove od poslušnosti do odgovornosti. I u stvari nam je ideja da okupimo ljude koji rade sa decom i porodicama, ali koji dolaze iz 4 različite zemlje. To je inače naslov Julove knjige, tako je li tako? Tako je, tako. I nekako polazimo od ono baš ne tako popularne premise, a to je da bi baš nekako na ovom regionu i ne umemo da gradimo odnose iz pozicije ravnopravnog dostojanstva, pa onda su to ljudi koji dolaze iz Srbije, Hrvatske, Slovenije i Bosne, uče na svojim iskustvima, putuju u 4 zemlje, sarađuju i to nam kreće u martu, tako da sam sad nekako u toj priči. Znači 2023. će biti plodna i drugačija i tu će biti u stvari još ljudi kojima će se moći obratiti. Radujem se što ćemo raditi ponovo uživo. Ja u stvari nekako volim te susrete uživo i to mi je onako velika sreća. Jeste, imam osjećaj kao da se ta neka event industrija je krenula, krenuli su događaji za firme, koncerti, pozorišta, sad je vreme i svi ostali događaji da krenu. Smiljana, kako ste vi? Pa evo ovako, sad ću prvo da ti se zahvalim, neću ti persirati jer meni je nekako to persiranje vezano za godine, pošto si mlada. Srećna sam da sam ovde sa tobom i sa Ivanom. Imam puno prilika da pričam o roditeljima i onome što radi naša fondacija, ali ovo je nekako posebna prilika jer tebe doživljavamo kao našu saradnicu. Tako da se radujem da podelim iskustva sa onima koji će ovo slušati. Šta je to što mi radimo. Što se tiče roditelja, mogu da kažem, s obzirom da smo prošle nedelje završili ciklus rada sa roditeljima u okviru našeg programa koji se zove Podrška neperfekcija, i gde je 340 roditelja na teritoriji cele Republike Srbije. 340 roditelja. Jeste. Još jednom, koji je to posao koji se ne vidi zapravo, tako da kažem, javno. Jeste, i ja ponekad isto kažem, toliko tu ima znanja, iskustva koje roditelji dele sa stručnim osobama koje vode naš program između sebe, da to što se dešava u tim centrima za roditelje koje smo mi opremili, koji se nalaze u predškolskim ustanovama, prosto je nekada nemoguće tu energiju preneti. Apsolutno. I nekad mi bude i žao, jer toliko imamo pozitivne povratne informacije, iskustva roditelja kroz njihove utiske, kroz to da su se snimili i govore nam koliko im je to bilo značajno. Tako da mi je divno da i razgovaram o tome. Pitala si kako su roditelji. Roditelji su dobro. Sve više ima roditelja koji rade na svojoj roditeljskoj ulozi. Treba im podrška i tekako im treba podrška, tako da mi radimo dobru i značajnu stvar, kao i druge organizacije koje se bave roditeljima. I srećni smo da im pružamo tu podršku, jer oni su nekako oslonac deci. Ako oni nisu dobro, onda teško da može biti dobar i njihov odnos sa njihovom decom. Znate kako sam nazvala neki, možda zapravo to nijednom nisam rekla u podcastu, ali zapravo sam mislila da je porodica osnovna jedinica građe i funkcije ovog društva. I ako nam se društvo razbolelo i ako imamo neke kvarove koje sad gledamo na nekom globalnom nivou, možda se baš treba vratiti na tu ćeliju, odnosno na tu porodicu. I kad sam rekla ne vidi se, mislila sam na to da se
tih 340 roditelja je prošlo po 10 radionica u tom programu i da to nije snimljeno, to su intimni susreti sa roditeljima koji zapravo pričaju svoju priču tek ovako kada dođete da nam to ispričate. Ono što je zajedničko za obe institucije je ta tema emocionalne inteligencije. I kako se ja trudim da podcasti nemaju temu, ali ova nekako ima, jer je to uvod u sve ono čemu ćemo pričati sa stručnjacima i vas dve to otvarate i hvala vam na tome. Ajmo da krenemo od ono jednostavnog novinarskog pitanja. Šta je emocionalna inteligencija i zašto nam je toliko važna? Zašto se toliko pažnje sada okreće njoj kao nekom svetlu rešenja nekih stvari kojih smo danas svedoci? Dakle, evo sad jedno onako relativno i stručno pitanje. Šta je emocionalna inteligencija? Ne bih davala definicije. Mislim, iskreno da budem sad i ne pada mi na pamet neka konkretna definicija emocionalne inteligencije. Ali ono što mi je nekako jako važno jeste, ja bih rekla da je priča emocionalne inteligencije u stvari naš psihosocijalni imuni sistem svakog od nas kao pojedinaca. Onaj deo imunog sistema koji vrlo često mi nekako zaboravimo zato što pričamo o zdravlju, pričamo o tome nekako nekom našem boljitku, a zaboravljamo taj deo u stvari da ukoliko smo opremljeni određenim znanjima i veštinama koje dolaze iz oblasti prepoznavanja, poznavanja, regulisanja naših emocionalnih stanja i uopšte odnosa, posledično i odnosa sa drugim, mi u stvari nekako jačamo negde neku osnovu i bazu naše ličnosti koja nam pomaže da se lakše nosimo sa svim onim situacijama koje život donosi. Neke su lepe, neke su manje lepe. I nekako mislim da tek nekako u poslednjih 30-ak godina u stvari ta priča razvoja emocionalne, ali i socijalne inteligencije počinje u stvari da se i u ovim našim profesionalnim krugovima intenzivnije proučava i da se njome bavimo i u stvari da nekako u stvari i mi kao profesionalci sagledavamo koliki je značaj razvoja i emocionalne i socijalne inteligencije kod dece. I da negde u stvari to kada se desi neki problem, neka kriza, neko naše tako ponašanje koje nam se ponavlja, da najčešće to u stvari taj korak nazad da analiziramo šta tad osjećamo i odakle nam to, i to je široko pitanje i traži i pomoć, ja mislim, jer niko nas o tome nije učio i u tom smislu nije ni dovoljno sami sa sobom da se nešto, meni je pomogao razgovor sa drugima, a s druge strane knjiga Daniela Golemana je bila taj pionir, sećam se kada sam je uzela, onda je to bilo kao aha, to je već bila neka izlazak iz nekih standardnih okvira učenja o psihologiji ili čitanje nekog ličnog razvoja, on je bio taj koji je davao možda prve neke šture definicije, ali je počeo bar tu priču kad sam ja u pitanju. Šta nam radi ta emocionalna inteligencija? Pa evo, ovako, što se tiče emocionalne inteligencije, ono što ja želim da kažem i da podelim sa vama, da je to nekako taj potencijal često zatrpan i često na nivou nesvesnog, jer veliki deo naše ličnosti je na nivou nesvesnog. I to je u stvari jedna mudrost koja se uči, to je dobra vest, da mi umemo da prepoznamo sopstvene emocije, da umemo da ih imenujemo, da umemo da prepoznamo osjećanja drugih ljudi, da umemo da ih imenujemo i da gradimo te odnose jedni sa drugima, vodeći računa o tom emocionalnom potencijalu, koji često, opet želim da naglasim, bude nekako zanemarivan, ali ono što je dobro da sve više o tome razgovaramo. I upravo od tog potencijala i rada na tom potencijalu, mogla bih reći da nekako rad na tome je vakcina za mentalno zdravlje. I to je bitno da kažemo i upravo zato u zadnje vreme nekako sve više imamo i literature i stručnjaka koji akcenat stavljaju, kad kažem u zadnje vreme, tu mislim u zadnjih, da kažem, deceniju i po, akcenat se stavlja na emocionalnoj pismenosti,
na tim veštinama koje nekako su deo emocionalne inteligencije i koje su i tekako važne za sve aspekte života, jer istraživanja pokazuju da one osobe koje su emocionalno pismenije, a vidjet ćemo posle šta to znači, one su i na ličnom i na profesionalnom planu srećnije, zadovoljnije i uspešnije. I mi znamo iz svog okruženja neke ljude koji imaju, znači, kažemo, on je inteligentan, jako inteligentan, ali nije baš uspeo i nije se ostvario. I najčešće se nije ostvario zato što je zapostavio taj rad na emocionalnoj pismenosti i na emocionalnoj inteligenciji. Tako je, zato što nam je negde taj IQ uvek bio u centru pažnje, 100 godina nam je to u centru pažnje, ko je pametniji, ko više zna, a zapravo ko s nama priča o tome kako smo. E sad, jako mi je interesantna ova reč vakcina za mentalno zdravlje u budućnosti, posebno, jer i to je zapravo jedna tema koja je opet nekako kontroverzna. Mislim, to se opet sa tim vakcinama sad poredim, ono, da li nam to treba, da li nam ne treba, zapravo nam treba što pre ta vakcina, je li tako? Pa, jeste. Da se to gradi od prvih dana. To je više kao metafora vakcina. Apsolutno, sad, bez obzira da li je neko za ili nije za, prosto kroz tu rečenicu, to sam pozajmila tu rečenicu je od jednog mog kolege i mnogo mi se dopada, zato što nekako govori koliko je to bitno. A tvoje pitanje je bilo, sad izvini... Pa ne, samo sam mislila, na njoj se zapravo bolje što ranije razmišljati bar o njoj, to je već korak kao roditelj. Uvek je, što se tiče građenja odnosa sa decom, bolje da sve počne što ranije. Što pre. Naravno da stvari mogu i da se poprave, jer niko ne mora da bude žrtva, da kažemo, svoje biografije, kako je rekao jedan psiholog, Kelly, ali onda se teže stvari popravljaju. Zato je rani razvoj bitan. E, tu smo. I zato opet u zadnje vreme, da kažem u Srbiji zadnjih deceniju, se priča toliko o značaju ranog razvoja. Zato što ta povezanost, sigurna povezanost koja se dešava u porodici je i tekako važna za sve ono što će se desiti posle, a sigurna povezanost i tekako je bitno emocionalno proživljavanje. Znači, u prvim mesecima života majke, takođe i tate, i tekako utiče na stvaranje tog temelja koji posle će se razvijati i to određuje u kom pravcu će se to razvijati. U kom pravcu ćemo mi ići? Tu bih baš da se zaustavimo na tom ranom razvoju, jer znam da vam je i to neko veliko interesovanje i u institucijama u kojima radite. Digla se bura, možda je to dobar uvod u ovaj rani razvoj, oko teme da li pustiti dijete da plače. Da li je to isto upravo moment u kom možemo da odlučimo da idemo putem razvijanja emocionalne inteligencije, odnosno putem konekcije, a ne vlasti korekcije. Nad detem ili korekcije, bravo, što je vaš slogan. Jer to je stvarno bilo mučno tih dana, jer imamo i knjige koje nam govore da ostavimo dete da plače. Želim da naglasim da, na primjer, u zemljama kao što je Amerika, postoje izuzetno popularne ličnosti, takozvani youtuberi koji su uticajni, koji imaju koučeve da zabavljaju, odnosno ne zabavljaju, nego da uveravaju roditelje na prizemlju, da se ne penju na taj sprat gde dete plače. Pa imamo stručnjake koji su to podržali i tu se struka sukobila. To je zaista bilo tako. Jutarnji programi su bili ti gde smo se i dalje raspravljali da li je to u redu ili nije u redu. I zaista tu se stavlja i neka satnica. To se stavlja, pustiš 15 minuta, sutra će 12, pa će 10, pa će 3. I negde izgleda mi odlučujemo kako će dete da se osjeća. Ali ima pravo dete kad je malo, da u tom ranom razvoju se možda mi više istrošimo kao roditelji zapravo. Kažu to kao vaše popustljivo. To sad on plače, ti dođi, on ima tantrum, ti ga zagrli. Pa to, ali to je zapravo teži put. I zahtjeva možda više energije, ali imamo se kad se na njemu radi da je posle treće godine nešto lakše, desi se neka konekcija sa kojom se posle, to govorim iz ličnog iskustva,
malo lakše radi, pa bih ja tu sad da se malo zadržimo. Da li pustiti dete da plače? Ajde, Ivana, hoćeš ti? Da. Hoću. I to ne stavim dete da. Kao dete, govorimo sad o bebama. Hoću, ali i nekako ja bih samo napravila jedan mali uvod. Može. Pre nego što ono, odgovorim na konkretno pitanje. Nekada se meni čini u stvari kada mi koji dolazimo iz nekih profesionalnih settinga pričamo o priče emocionalne inteligencije, roditelji ume da ih uplaši ova priča. Ume da ih nekako uplaši intenzitet i novine koje mi donosimo. Zašto? Mi nekako jesmo generacija pionira u roditeljstvu. Naši roditelji, pored u nekom idealnom slučaju, puno ljubavi, volje, zainteresovanosti za nas, u većini slučajeva nekako su nas odgajali po nekim malo drugačijim aršinima i nekim drugačijim vrednostima. Kolektivnom narativu. Tako je. Nije bilo alternativa. Ne kažem svi, ali evo sad mogu da govorim negde o mojoj nekako, mojim ličnim roditeljima koji su i tekako bili zainteresovani za svoju decu i tu prisutni i nekako pružali nam ljubav i brigu, ali prosto nekako priča okoline i priča onoga što stvarno jeste bilo društveno prihvatljivo tih 80-ih kada sam ja odrastala, u velikoj meri je drugačije od perioda kada moja deca odrastaju. I ono što nekako mi se čini jeste da ova savremena generacija roditelja još traga za nekim svojim putevima. Mm-hmm. Nekako kaže jedna moja koleginica, mi ovo nismo dobili sa majčinim mlekom. I ja se sa time slažem. Tako da veoma je nekako teško u stvari nekako prisustvovati tome kada je moje dete frustrirano, ljuto, uznemireno, plače. A nekako ja sama recimo nisam imala dozvolu na ta osjećanja kad sam bila dete. I nekako taj deo mene kao da... To je sad prekretnica. Da, to je neka prekretnica. Jo, šta sad s tim da radim? Pa je malo mi je neprijatno, pa sad ne znam kako da odgovorim, pa sad nekako taj adekvatan odgovor tom mom konkretnom detetu, toj konkretnoj situaciji zahteva pre svega da se ja povežem sama sa sobom, a taj deo mi može biti veoma stran zato što je za mene potpuno nov i ne znam baš šta sad to znači i kako ja to izgledam kad sam ljuta i kako ja sad mogu sebe da umirim kad sam ljuta. Tako da u stvari nekako čini mi se da naš rad sa roditeljima pre svega jeste jedno fino vraćanje na njih same. Pa pitanje je, okej, a kako je to za vas kad vaše dete plače? A, oh, wow, da. Kako je to tebi kada on plače? Da, nekada baš nije prijatno. Uf, a gde ti to osjetiš da nije prijatno? Aha, okej. Okay. A šta ti pomaže? Ko ti pomaže? Šta ti može biti resurs u toj situaciji? Mm-hmm. Nekako, mislim da je dobro da roditelji dobiju jedan dobar komad i set informacija i znanja koje nauka iz dana u dan potvrđuje. A sada nekako živimo u eri kada mnogo znanja iz ovih naših društvenih nauka potvrđuje neuronauka, što je sjajno za nas. Tako je, sustižu vas sa jako konkretnim dokazima. Tako je, samo nekako potvrđuju ono što su u stvari generacije velikih mislilaca već onako, čini mi se, nekada i vekovima ranije pričali u stvari o tome kako se mi razvijemo kao ljudi. E sad, nekako, to je dobra stvar za nas, ali mislim da paralelno u stvari naš zadatak jeste i taj moment baš podrške roditeljima. Jer ta priča razvoja, čini mi se, sad u ovoj generaciji teče paralelno. Jeste, zato i nije lako, nije lako. Da. Ali nije lako prvo zato što i neko formalno obrazovanje ne podržava još uvek na tom kolektivnom narativu i mi imamo traumatična područja, mi nismo sa sobom naše traume ni imenovali i dalje se pitamo da li je ćuška batina i da li je, ništa mi to nismo još ni definisali, a u isto vreme imamo poriv predivan da uradimo nešto bolje, ali nemamo resurse, što kaže Gabor Mate, jedno je želja, a drugo je mogućnost. I onda nekad stvarno završimo i besni sami na sebe, pa ja hoću, ali ne mogu. I dođe taj afekat i ja hoću, ali ne mogu. A s druge strane, mislim, isto u jednom momentu bilo samo ne ovo, okej, nemojte ostavljati dete da plače, ali nije bilo onaj set odgovora, a šta umjesto toga? Nego imamo samo nemojte, ali opet ga uzmemo nervozni, jel? Ali kad smo dobili te informacije, šta se dešava u detetovom mozgu, zašto mu je to potrebno, to bih nekako da otvorimo tu priču, zašto uzeti dete kada plače? Da, najvažnije je nekako da kažemo da je priča u stvari o roditeljstvu priča o roditeljima.
a to nije priča o deci. Ali obično kad pričate sa roditeljima, neki prvi korak bude kao da je to priča o deci. Vrlo često ja imam roditelje koji mi se obraćaju kao, jel bi mogli mi da dovedemo naše dete kod vas, da vi sa njim nešto porazgovarate i to, pa ja kažem, pa koliko vam dete ima godina, pa ima 3 godine ili ima 4 godine i i onda naravno se dogovorimo da pričam sa roditeljima, ali to je nekako vrlo bitno da roditelji razmišljaju o tome da je to priča o roditeljima. E sad, što se tiče plakanja, roditeljima je mnogo teško da svoje dete puste da plače. Plače. Zašto? Zato što roditelji imaju prirodnu potrebu da podrže dečiji razvoj. I oni nekako, kad im dete plače, njima bude žao. Oni, kad bi se pustili, oni bi se verovatno i oni rasplakali. I onda bi zajedno plakali sa detetom, ali onda se stegnu. Jer kao ako sad ja pokažem mom detetu da sam čovek, da sam čovek, onda kreće manipulacija. Neću ga naučiti, da, jer život je težak. On je mnogo komplikovan. Ako se sad ja pustim sa njim da on plače, onda ga ja neću osnažiti i ojačati da se nosi sa komplikacijama u životu. I onda tu nastanu određene poteškoće za roditelje. Ono što sam htjela da kažem još povodom ovoga što Ivana rekla, a to je nekako prisutno sada i u moru te literature koja se bavi roditeljima, rad na sebi. Pa onda roditelji vrlo često dođu do toga kao, ma mislim, to piše u knjigama, to pišu neki ljudi koji pišu knjige da bi knjige prodavali i tako dalje. Nije dovoljno samo čitati literaturu. Znači, neophodno je neke stvari ili više stvari praktikovati. Probati. To su neki predlozi. U nekom slučaju svaka porodica je priča za sebe. Svako dete priča za sebe. I bitno je da se roditelj naoruža različitim strategijama i veštinama da gradi taj odnos sa decom koji će biti podržavajući, a podržavanje ne znači puštanje detetu da dete radi sve ono što detetu pada na pamet, nego je tu jako važna svest o granicama. Ja radim ovo, a ti radiš to. I sada što se tiče plakanja... Da se vratimo na te bebe. Bebe, ne plaču deca da bi ona iznervirala roditelje. I da bi ona roditelju poslala neku poruku, uzmi me, ja plačem zato što ti pričaš na telefon. Bebe plaču zato što imaju neke potrebe. I zato što te potrebe u tom trenutku nisu zadovoljene. A prirodno je da te potrebe detetu zadovoljavaju njegovi roditelji. Jer porodica, roditeljsko okruženje je za decu, a nažalost ne za svu decu, jer nekada to nije bezbedna sredina za svu decu, jer imamo porodice koje su disfunkcionalne i gde dete ne dobije ono što bi trebalo da dobije u porodici. Sidro ne dobije. Tako je. I onda tu nastanu određeni problemi. Ali upravo i male bebe, one reaguju na dodir, one reaguju na roditeljski glas, one reaguju na detetovu emociju, one upijaju sve ono što roditelj šalje kroz telo, kroz glas, kroz sve to što se dešava. I onda se dešava često jedan paradoks da roditelj ne može da izdrži bebine suze, onda ga uzme, ali ga uzme iz te energije negativne, besne, onda dete neće da se umiri i onda tu mali požar preraste u veliku vatru. Bitno je da naglasimo da je povezanost između roditelja i dece nešto što je jako važno i od te kvaliteta te povezanosti utiču posle odnosi tog deteta kad poraste i dete se posle kad postane odrasla osoba i tekako od tog kvaliteta, tog ranog odnosa se posle grade i odnosi drugi, ne samo sa partnerima, već i sa prijateljima i na poslu i tako dalje. Da, imate jedna rečenica, deca su
potrebita, a ne zahtevna, razmažena kada plaču. I tu bih negde da ohrabrim, da u stvari se poslušamo taj naš instinkt, jer naš instinkt jeste da mu pomognemo, ali mi imamo te glasove, razmazit ćeš ga. Pa možemo mi da razmazimo bebu koja nema ni godinu dana? Pa naravno, jel mogu... Aha, može. Naravno da ne možemo da razmazimo bebu. Bebi treba tada naša emotivna podrška. I zato je to na nivou tog validacije emocije koju beba tada doživljava, a očito da ima neke nezadovoljene potrebe čim plače. Znači, tužna je, nezadovoljna. Ne može ni da se okrene sama nekad. Tako kad je bebo 2-3 meseca. Ona bole, ne znam, mislim da sam to sa mužem pričala, kao, možda više ne može da spava na leđima. Znači, bebi smo mi potrebni. Da. I zato je bitno da zadovoljavamo emotivne potrebe bebine. Znači, ne samo fizičke i ne samo ono na nivou zdravlja, nego da prepoznajemo to kako se ona osjeća. Dosta roditelja kaže, ali šta dete zna, da li je tužno ili... Dete ne zna, ali kad mi imenujemo to, mi u stvari dete učimo i povezujemo ga sa onim što je u detetu. I ja volim da kažem, mi u stvari verbalizujemo unutrašnji glas deteta i na taj način emocionalno postičemo njegovu emocionalnu pismenost. To je već neka vrsta ona ogledalnih neurona. Vidim te, osjećam te, vidim šta ti se dešava. Tu sam za tebe. I tu sam za tebe, da. Htela... Izvini, da. Nekako kada govorimo o malim bebama, ja mislim da je jako važno u stvari, nekako tu su vrlo važne po meni dve poruke za roditelje. Prva jeste ta poruka u stvari da je svaki plač neki vid komunikacije. Nema druge. Znate, ne može beba da kaže baš ovo što si ti rekla, je okreni me, znaš. Šta će da radi nego da plače? Ja bih da gledam u nešto drugo. Ili ne može da kaže prestimulisana sam. Znaš, ne prija mi kada me odvedeš zimi u tržni centar, ona svetla, buka. To mi ne prija. Previše mi je svega. Ili dosadno mi je. Hoću da promenim položaj. Nekako, beba ne može to da vam kaže. Ona može tada da plače. Potrebe su različite. Beba ima potrebu za fizičkim dodirom. Kinestetičari. Da. Znate, nisu potrebe samo ono, imam potrebu da spavam, da me prepoviš i da jedem. Ne, mi imamo mnogo više potreba kao ljudska bića. Imamo ih od prvog dana života. I taj bebin plač je u stvari način na koji ja tebe tražim da mi pomogneš. I u zavisnosti od toga kako ti reaguješ na tu moju poruku i komunikaciju, ja tada kao beba u stvari stičem neka duboka uverenja, neke ono duboke otiske toga o tome no kakav je ovaj svet? Da li je on jedno sigurno mesto ili nesigurno mesto? Da li ja mogu da se pouzdam u druge ljude ili ne mogu da se pouzdam? I da li negde ja sam okej? Okay, da li su te moje potrebe okej okay, ili nisu dobrodošle? Mm-hmm. Da li me čuje neko? Da. Da li uopšte moje okej okay porodice biti sit? Pa nije. Ako mi stalno ne veruju i guraju hranu u usta, ja konstantno pljujem, pa okej, okay, ja bih mogla potencijalno... Da razvijem i tu neku ideju da ne pratim svoje telo i taj osjećaj sitosti. Da, taj neki, to mi je ta scena uvek u kojoj baš to sa jelom. Nekako dobiju, deca nekad dobiju aplauze kad pojedu više i ta njihova potreba da se s nama povežu, oni će nekad jesti van tog svog unutrašnjeg osjećaja da li su siti. Možda i odrastu, ne znajući otprilike šta je sitost, jer to uđe u rutinu. Doživljavala sam da deca dobiju toliko pažnje dok jedu, da ne dobiju takvu pažnju kad se igraju. I onda će više da jedu, jer dobijaju tu sve. Ja vidi kako je otvorio usta. Sad ja malo banalizujem, to je moj zadatak ovde. Ali mislim da nismo konektovani sa tim unutrašnjim svetom. Ja bih to da nekako povežemo. Aha, plačem, okreni me, okrenuo si me. A vidi, ovo sad mogu da kažem i kad sam mokar i kad mi je teško. A kad se to sve zanemare, mi odrastemo u osobu kojoj je hladno, emotivno i emocionalno smo nezadovoljeni, ali ne komuniciramo to. Neko nas ne, uopšte nemamo to kao naviku da pitam za pomoć, da se raspitujem, nego dobro sam. Ok, uobičajeno, mislim ono. Depresivan kad ustanem, depresivan da legnem, to isto može biti to. Kako smo mi, ko je nas pitao kad smo bili najmanji, kad nismo svesni?
Kako sam? Šta kažete? Pa da, da, u suštini jeste tako kao ovaj što kažeš. Nema te validacije onoga što se dešava u većem broju slučajeva ili u manjem broju slučajeva. Hoću da verujem da je u manjem. Ali, ajmo da verujemo. Da, nema validacije za to šta dete koju poruku šalje i dete znači ne govori. Ali roditelj treba da ima tu veštinu da čuje više od izgovorenih reči. Šta stoji iza ponašanja. Jeste. I zato je bitno kad se kaže rad na sebi, eto to je jedna veština koju mi radimo sa roditeljima, da roditelj nekako čuje više od onoga što dete govori. Kad dete kaže ja neću to da uradim, prirodno je nekako da roditelj kaže neće on, ako već dete govori, sad pričamo o onoj deti koja govore, neće to da uradi, kao to je strašno. Ako on meni sa 3 godine kaže da neće da uradi, šta će da bude sutra kad bude bio adolescent? Ovaj... Kakva je to misao? To nas tako da. Mori. Naše živote unesrećuju misli koje idu brzinom svetlosti. Mi ih često nismo svesni i vrlo često iz tih misli idu i predrasude. I rad na mislima je itekako važan. Tu ima jedna jednostavna vežbica gde mi tražimo od roditelja da zapisuju svoje misli. Zapisujte šta vam prođe kroz glavu kada gledate vaše dete kad se igra ili kada gledate vaše dete kada kaže ja neću to da uradim. Zapišite šta vam prođe kroz glavu. I onda roditelji najčešće kažu meni ne prođe ništa kroz glavu zato što misli idu brzinom svetlosti. A u stvari iz tih misli onda idu i ta osjećanja. Ljutnja kao osjećanje koja nam je itekako potrebna. Znači, jer sva osjećanja su nam potrebna, ali često sa tim nekim emocijama mi ne znamo šta ćemo. I onda ih obično ili zataškavamo, ako je tuga, mi nekako uvek nudimo zamenu, da nešto tu nadoknadimo, da se mi tu podmetnemo, da dete ne plače, da ne bude tužno. Samo da ne bude tužno. Samo da, da. Jer to je možda kao i poruka meni kao roditelju. Jel? Nisam dovoljno dobar ako mi je dete tužno. Da, kao šta. Neko će da kaže, tu isto veliki socijalni pritisak, kao šta ti radiš ako ti dete plače, a ti sediš i kao pustio si dete da ispolji tu emociju. Tako da, jako je važno nekako da roditelji budu svesni, da, to sam počela da pričam o ljutnji. Znači, ljutnja ide iz te misli. I onda, ako ja, on mi kaže neću, misao bude, nećeš ti meni. Neću sad. Znači, kome to ide, si ti to rekao? Kome, ne, zna se ovde ko je koga rodio. Zna se šta, ko ovde donosi odluke. Nosi. Jeste. Mm-hmm. I iz te misli onda ide ljutnja. Jer ljutnja ne ide, okidač za ljutnju je neki postupak, ali okidač za misao. A misao je u stvari nešto što pokreće emociju ljutnje. A i ta misa, ona ide iz našeg detinjstva. Tako su s nama kad smo ljuti. Da ne kažem samo roditelje, to je i školski sistem i razni drugi autoriteti koji su nas okruživali. To je negde naša automatska reakcija, je li tako? Pa jeste i zato je bitno da roditelji budu svesni da, na primjer, čuju odakle ide ta ljutnja. Jer kada im tu ljutnju ogoliš, daš im nekako anatomiju ljutnje i kažeš im šta se dešava u emocionalnom delu mozga, gde se emocije procesuiraju u jednom delu koji se zove amigdala, koji blokira delove mozga gde jednostavno mi ne možemo racionalno da reagujemo, onda roditelji, dovoljno je da roditelji samo počnu da promišljaju. I kad kažemo rad na sebi, upravo to znači to. Jer roditelj treba da zna da on uvek je u poziciji moći sa svojim detetom. On uvek može, dete, ja često znam da kažem, vi uvek možete svoje dete, malo dete od 3 godine, ako kaže ja hoću da idem ovuda nekim putem, vi možete da ga povučete i da ga vodite tuda kuda ste vi zamislili. Znači, prosto, znači vi imate tu vrstu moći. Ali šta ćete time dobiti? Kako će dugoročno to uticati na vaše dete ako vi uvek kad on kaže ja želim ovuda, vi ga povučete i vodite ga putem koji vi želite da ide? Zato što sam ja tako rekao. Zato što ja znam da... Da, i sa nekim sad ja nadovezujem i vrlo često nekako sa nekim... nekada i suludim očekivanjem da će to dete koje smo tako vukli svaki put odjednom izrasti u odgovornu odraslu osobu koja će samostalno donositi odluke i nekako ono, preuzimati
odgovornost u sobstvenom životu. Nekako mi imamo neke fantazije o tome da u jednom momentu kada naša deca odrastu, neke osobine će se ono volšebno stvoriti kod njih i oni će postati ljudi. I mislimo da to će voditi do toga. Da, to će voditi. Da je to baš put. Da. I nekada roditelji, u stvari, meni se čini, često veruju da su neki njihovi postupci vaspitni, a oni to uopšte nisu. Poput tih postupaka u situacijama kada dete, na primjer, doživljava neku intenzivnu, prijatnu ili neprijatnu kako emociju. Ste lepo otišla u tantrume. Htedoh da vas povedem do tamo, da ih tako nazovemo. Da, ako sada reagujem, ako se sada, ne znam, priđem, čučnem, pokušam da uspostavim kontakt, moje dete bi moglo da zaključi da to treba da radi češće, odnosno moglo bi da nauči da manipuliše. Veoma često nekako roditelji imaju taj strah i uopšte iz tog nekako straha da njihovi postupci će ostaviti, odnosno kreirati male manipulatore, u stvari nekako kao da beže od nekih dobrih praksi u roditeljstvu. Boje ih se. Ali uvereni da nisu to dobre prakse. Jel? I htjela sam da vas pitam i šta stoji iza te ljutnje? Zato što čitala sam, Oprah Winfrey ima knjigu sa doktorom Bruceom Perryjem. Ona je onako kao intervju sa njim radila, jer i ona ima školu sa devojčicama i zove se What Happened to You ili Šta ti se desilo, kao rečenica koju najčešće bolje da pitamo u sebi kao vaspitač ili kao neko ko je tu s tim detetom kom se nešto desilo, bolje nego zašto to radiš. Mislim, to su velika pitanja, deca ne znaju zašto to rade. Nego ta misao šta stoji iza te ljutnje, da ta neka deca su često lakša za rad, jer ako se ta ljutnja zakopa u nekog introverta, onda mi ne možemo do nje da dođemo. Ali kad je ljutnja tu, onda se s njom nešto zapravo može i raditi. Šta najčešće stoji iza te ljutnje kod dece? Šta ona zatrpava? Pa, zatrpava ona, tugu na kraju ili neku manjak ljubavi? Može da budu i neke druge emocije, jer imate ljude i odrasle ljude koji kad su tužni, oni plaču. Kad su ljuti, oni plaču. U stvari, zato što su iza ljutnje stoji, kad se raskrči ljutnja, stoji tuga. Jer emocija ljutnje, ona ide iz glave. Ono što sam rekla, ona ide iz misli. A tuga je pročišćena emocija. Ona ide nekako iz srca, jel tako? I obično uzrok ljutnje, a i drugih emocija, su nezadovoljene potrebe. Jer dete koje kaže neću, samo ako mi čujemo više od izgovorenih reči, dete vam kaže ja to ne želim da uradim. Ja imam sada potrebu da uradim ono što mene u ovom trenutku ispunjava. Želim da uradim nešto drugo. Znači, ako čujemo više od izgovorenih reči. Znači, zato što ne radim ono što bih ja sada da uradim, ja se ljutim. I tu je najvažnije da roditelj ostane miran sam sa sobom. I ono što bih ja želala da nekako ovde pokrenemo, postavlja se pitanje u stručnim krugovima. Da li roditelji mogu podsticati veštine emocionalne pismenosti kod dece, ako i sami ne rade na sopstvenoj emocionalnoj pismenosti. Tako da to pitanje ostaje otvoreno. Znači, ali nije to, to hoćete da kažete da u struci to još uvek nije obelodanjeno. I dalje se tu pitaju? Pa postoje razne teorije vezano za to, jer i stručna praksa nije usaglašena. To. I onda imate često i roditelje, evo skoro sam pričala sa jednom mamom koja kaže ja čitam ovo, čitam Šafali, čitam Gabor Matea, čitam još neke autore, ja više ne znam, ja sam se sludela. Kao jedan zastupa jedno mišljenje, drugi zastupa drugo. Prosto roditelj treba da sluša i svoj unutrašnji glas. I ne treba da ono što čita sve uzme zdravo za gotovo. To je tuđ glas. Jeste, to je tuđ glas, tako je. Treba da znači sluša sebe i da nekako ono što čita uzme ono što želi da gradi dugoročno sa detetom. Znači, jako su bitni dugoročni ciljevi, vrednosti koje želi roditelj da izgradi sa svojim detetom, ali još važnije je šta ja na dnevnom nivou
radim da bi dostigao to. Mm-hmm. Jer roditelji često žele da im deca budu dobri ljudi, da budu odgovorni, da budu sposobni, pošteni. Jel' tako? Ali ono što rade na dnevnom nivou, ne, rade u potpunoj suprotnosti da bi dostigli te cilje. Mm-hmm. I onda kad kaže ja želim da moje dete bude odgovorno, a šta je ono što vi radite da vaše dete jednog dana postane odgovorno? Da li ste vi odgovorni? Da. I vi onda vidite da u stvari roditelj to ne radi. I imala sam ovde goste, roditelje koji imaju decu koji imaju 30 plus godina. I tu mi je bilo važno da znam tu decu. Imala sam tu privilegiju, zovem nekoga čiju decu stvarno znam. I onda različita su merila uspeha sad, da li su ta deca uspešna. Ja sam samo gledala odnos koji oni imaju sa roditeljima. Da je to i dalje jedan otvoren, pročišćen put gde se otvoreno, to je za mene neki kao uspeh, to što ćemo da dočekamo, da i dalje negde tu postoji konverzacija, da se nismo zatvorili, ili konekcija, a ne korekcija. Da u stvari to ostane čisto kao ne arterije, da tu i dalje teče neka krv. I onda su baš pričali o tome da su se vodili tim instinktivno nekim stvarima koje su sad u knjigama. I onda sam pokušala dođemo, odakle vam to? Kako ste uspeli tako da slušate sebe? Prvo kaže, bilo je manje glasova okolo. Znači, bio je jedan glas, ok, ovaj kaže batine, ali ja sam nešto kao osjećala da to nije moja metoda. I, ali to su, dakle, neko ko je to odlučio pre 30 godina. Onda pitam, a kako su tebe odgajali? I kaže, pa isto tako, znači njena mama pre 50 godina isto slušala glas. I onda kad malo pročečkate, shvatite, njih su slušali kad su bili bebe. Nije ih niko ostavljao da plaču. Uvažavalo se neko njihovo mišljenje i oni vole da kažu, zapravo to nije tako teško. Jer mi mislimo da sad dotle, i to isto uverenje, da je to sad neki ogroman preokret. Ali recimo vi sad kad ste ispričali zašto uzeti dete, kad sam čitala o tome da je potreban tuđ nervni sistem da bi se beba smirila, ona nema razvijen frontalni režanj, mi ga imamo. Mi smo taj raciju koji će kaže u miru si, ovaj tržni centar nije pakao, dođi, evo, poveži se sa mnom. U tom momentu ja sam postojala, iako sam jednako umorna jer sam ustala šesti put, ali to saznanje drugačije sam uzimala. Drugačije sam, samo to saznanje nekako te odmori. Ok, umoran si, jeste, šesti put si ustao, ali dovoljno je ta edukacija da bude mrvicu lakše. Znaš da si uradio nešto dobro koliko god da si umoran. A ovako imate osjećaj, ustajete 20 puta, ali nema ničega, nema rezultata, a i dalje ću da ustanem, da. Bit ću taj štreber. I loša energija je. Da. To je i da. Uvek kada nema dobre volje, tu situacija se komplikuje. Mislim, pre svega za roditelja, jer u stvari dete je to koje upija sve ono što se dešava. Meni se nekako čini, baš ovaj tvoj primjer mi je fantastičan, zato što je veoma realan. Zato što je to onda u stvari roditelj koji vodi. Nekako roditelj koji koristi to znanje koje je dobio iz različitih izvora, iz knjiga, od profesionalaca, od neke osobe od poverenja. I nekako vrlo svesno bira da ustane taj šesti put. Nekako to nije roditelj koji će reći meni ništa nije teško za moje dete, ja ću se žrtvovati za moje dete, zato što je za moje dete dobro da ustajem šest puta. Nekako nije to cilj. Nije energija žrtve. Cilj je da je to roditelj koji kaže, ok, baš ovo što si ti rekla, ok, da, ovo je šesti put, meni nije baš najugodnije, ali ja biram da to uradim. Zato što sa jedne strane znam šta to čini mom detetu, a sa druge strane ja živim svoje vrednosti. Ja negde sam odgovoran prema vrednostima koje su meni bitne kao roditelj. I onda ja vodim. I to je potpuno druga energija koju roditelj unosi u odnosu sa detetom. Mm-hmm. I nekako mi kada, moje nekako iskustvo je kada otvorimo ovu priču sa roditeljima. Naravno, roditelji, slažem se apsolutno, uvek dođu sa nekom vrlo konkretnim pitanjem, šta raditi u toj situaciji, kada moje dete radi metoda, to. Metoda, tako reći. Da, korak jedan, korak dva, korak tri. Da, i vidite, znate, to je skroz nekako ljudski, pogotovo kada vas imate neki izazov koji vas izjeda. Pa vi ste skroz u tome. Znate, ja mogu taj deo priče da razumem. I onda kada polako uđem u priču na radionicama, susretima, ja se uvek setim jednog tate koji je tako u jednom momentu samo stao i rekao, znam ja kuda ovo sad vodi. Bilo mu je jasno da ćemo sada više pričati o njemu nego o tom konkretnom detetu i konkretnom izazovu zbog kog je došao. Sad mi je pobegla misao. Ali evo da vratimo na to vođstvo, zato što Juli ima knjigu Vođa vučijeg čopora, koja je zapravo
to, da to popustljivo roditeljstvo nije prepuštanje vođstva deteta. Ok, on mene zove da ja ustanem, ali ja sam opet taj koji ustaje sa znanjem da je to potrebno. Opet vraćam u svoje vođstvo, jel? Jel to je nekako poenta te njegove priče. Nama trebaju stabilni roditelji. Nije stvar kao, jao, dobro dođi da plačemo zajedno. Sad ja opet banalizujem. Ali nego to, tu sam i sigurno je da plačeš tu kod mene. I jeste, ja sam okej s tim. Nama trebaju roditelji, to jest deci trebaju roditelji. Tako je. Koji promišljaju o onome što rade, koji preuzimaju odgovornost, koji znaju da postave granice. Znači, ljubav i granice. Kad postavljate granice, to ne znači da vi sada zahtevate nešto i naređujete, napadate, kritikujete. Nama trebaju roditelji koji itekako vode računa o komunikaciji. I imaju razvijene komunikacijske veštine, koji umeju da zahtevaju od dece sa jasnim, konkretnim zahtevima koji su rečeni jezikom pozitivne akcije. Ne, nemoj to, ne trebaš ovo, ne. Koji stavljaju svetlost na dobre stvari. Šta umesto toga? Da, koji primećuju dobre stvari. Kod nas se dobre stvari najčešće podrazumevaju. I ako dete, recimo za prevenciju nasilja, je i tekako bitno da roditelj podstiče kad je dete odgovorno, kad bira ne nasilje, a to nekako se podrazumeva, to se zaboravlja. Znači, takvi roditelji, sada roditelji koji budu slušali ovo, oni će da kažu jao, pa to je kao viša matematika, mislim, o čemu pričaju ove žene? To je komplikovano. U isto vreme može biti komplikovano, a u isto vreme je i jednostavno. Tako da jeste da roditeljstvo zahteva preispitivanje i zato je i ovo što Ivana radi, koliko sam čula, i ovo što mi radimo, to je podržavanje dobrih praksi, jer ima mnogo roditelja koji rade dobre stvari, ali često pod uticajem okruženja ili svojih bližnjih nisu sigurni da to dobro rade. Pa onda kad dođu kod nas, oni kažu, ali to ja sve radim, ja sam srećan da sam čuo da je to sve okej. Mi stvaramo mrežu roditelja koji će da budu podrška jedni drugima i gde će moći bez straha da podele sve ono što ih na neki način, što im je izazov, što ih muči, gde neće imati strah da ih neko osuđuje, procenjuje, napada, kritikuje, jer razumevanje i za roditelje i za decu isceliteljsko. Roditelji ne vole da daju razumevanje ni deci, zato što se plaše da ako ga razumem, ja ću ga napraviti da on manipuliše. Ako ga razumem, ja ću od njega napraviti dete koje će misliti da može u životu da dobije sve šta hoće. Razumevanje je prvi korak. To je prvi korak. Sledeći korak vi imate, znači, dajte sebi dozvolu i da kažete sa čim se ne slažete i zašto se ne slažete. A opet jezikom pozitivne akcije, i sad se vraćam na komunikaciju, zato je komunikacija jako važna. Ne ti si nemoguć, nego da se kaže jezikom činjenice, kada razbacaš igračke, ja volim da se igračke vrate na mesto gde one stoje, gde smo se dogovorili da stoje. Jer ako dajemo etikete, mi u stvari postičemo jedan fenomen koji produkuje bespomoćnost dečiju. I dete jednog trenutka nauči da se ponaša bespomoćno. To je takozvani fenomen naučene bespomoćnosti. Ako sam nemoguć ovde, pa onda dođe u vrtić, pa tamo vaspitačica kaže nemoguće, pa onda baka i deka kažu da je nemoguće, onda on jednog trenutka kaže pa ako sam nemoguć, meni ne preostaje ništa drugo nego da budem nemoguć. Nama komunikacija je šta ćemo s tantrumima, šta ćemo kad si nemoguć. Mi imamo čak i komunikaciju, ako ti ništa ne kažem, znaš da je dobro. Znači, mi nemamo uopšte učenje o tome da i ono kad je dobro, mi to moramo da ističemo, da imenujemo, da je to zapravo jedna praksa koja nas vodi do toga da su ovo delovi odrastanja i tantrum i kad si nemoguć, ali da imamo tu gomilu drugih
primera. I čini mi se da ta komunikacija je zapravo ključ. Da vidim da si sada prošao pored te biljke pazeći da je ne povrediš. A ona nema ni da ti kaže hvala, evo ja ću ti kažem bravo. Evo, to je tako jedan onako jednostavan. Dajte nam još tih primjera kao sa druge strane. Nekako, meni se sad ovdje u stvari, ja mislim da mi tokom cijelog ovog razgovora u stvari govorimo o uvremenjenosti naših roditeljskih akcija. Jer vrlo često nekako čini mi se da roditelji, bar roditelji sa kojima ja radim i sa kojima sam radila, pogotovo nekako u nekom drugom settingu državne ustanove, fokus stavljaju na neke korektivne mere. Koje su, vidite, one su skroz okej. Bitno je dete naučiti nekim pravilima kako funkcioniše naša porodica, naša zajednica, vrtićka grupa. To je okej. Međutim, onaj prvi deo priče gde ja vidim tebe, gde ja nekako sam zainteresovan da vidim u stvari ko si to ti, ko je to moje dete danas, tokom dana ili u ovoj situaciji, kao da izostane. Ili se podrazumeva, ili verujemo da ukoliko ja sad to izgovorim, ti ćeš postati manipulativan. Aha. E sad. Da uzet ćeš to za neku svoju korist, pa ćeš da mi vratiš, da kažeš... Da. I nekada čini mi se u stvari da roditelji su mnogo više zainteresovani za decu kada su bebe. Znate, tada smo ono nekako... Ono, fokus nam je na njima, odvojimo vreme za to. I onda u jednom momentu, kao da se ta zainteresovanost, toko malo se izgubi, znači. I ono tako, verujemo da poznajemo našu decu. Pa ja ga znam 8 godina, šta pa sad moje, ja ga poznajem. To nije uvek tako. Ja mislim da jedan deo roditelja u stvari stvarno treba da vežba taj nekako, čini mi se, zainteresovani početnički um kada posmatraju svoju decu. Znate, zainteresovan početnički um. Znate, to je tačno to. Položaj istraživača. Da. I kako je danas? Danas čini mi se... Da, ne deluješ mi baš tako nekako veselo kad se vratiš u školu. Pitam se šta se desilo. Mm-hmm. Možda se nije desilo ništa, ali ja ne znam. Mm-hmm. Ja mogu da te pitam, ja mogu da pokažem svoj interes za to ko si ti danas. Mm-hmm. I mislim da je ova praksa nekako u stvari isticanja i fokusiranja na one dobre stvari kod dece veoma dobra. I veoma značajna i potrebna. Međutim, nekako ja bih tu sad samo skrenula pažnju na jednu malu finesu. Nekada i mi tu onako, laički rečeno, zglajznemo. Podemo u onu drugu krajnost gde u stvari mi postajemo opet neko ko daje sud o detetu. Opet smo mi negde ta velika merodavna figura koja procenjuje da li je nešto... Da li je nešto dobro ili nije dobro. Lep je crtež, nije lep crtež. Danas si bio dobar, ovo je bravo, ovo nije bravo. Vidite, nema ništa loše u bravo. Ali ako bravo postane samo deo vaše prakse, pa i to je onda opet ta priča roditelja koji daje ocenu. Znate, samo druga strana medalje. Mm-hmm. Nekako mislim u stvari da uvek možemo nekako govoriti sami o sebi, poći iz neke lične pozicije. E, meni se čini... Ja kada ti to kažeš, mislim. Ja ovdje na ovom crtežu vidim ovo. Šta si hteo da nacrtaš? Ili negdje postaviti neko pitanje, u stvari veoma znatiželjno pitanje, kakvo je to iskustvo deteta? Mislim da ta ideja nekako također znači. Znate, kada neko izdvoji svoje vrijeme, kada je neko tu prisutan, autentično prisutan, to se stvarno osjeti. Mi to odrasli nekako lakše prepoznajemo u partnerskim vezama. Znate, kad vam ona partner kaže volim te, vi već znate da je to tako nekako neka... Usputno. Tako, usputno rečeno. Pa drugačiji je osjećaj kada vam, na primjer, posveti vreme pa vas pita, ej, kakav ti bio dan danas. To i deca osete. I mislim da nekako, ali to opet zahteva od nas odraslih prisutnost. Prisutnost. I nekada je ta prisutnost nešto što roditelji vežbaju. I uče. A i nekako, evo, kako ste rekli, da dođe dete iz škole, pa kad je zabrinut, mi pitamo, aha, jel se nešto desilo? A da li pitamo kad su veseli? Ono što si mi veseo danas? Pa da vežbamo što smo mi to veseli. Da. Šta se to danas čini tako veseli? Najčešće se to podrazumeva, ovo što smo rekli. Kad vidimo da je sve okej, tu nema potrebe ni da pitamo šta se dešava. I mora da je sve u redu. Mislim da je još važno da nekako kažemo da obično i ne proveravamo sa detetom kako je, znači kako tebi izgleda ovo što sam ja rekla. Kako se tebi čini to? To je isto mnogo važno.
Šta ti misliš o tome? Roditelji obično misle da oni treba da znaju odgovore na sva pitanja. A u stvari oni ne treba da znaju, oni samo treba da reflektuju. Meni izgleda da ti sada si došao iz škole i da se tamo nešto desilo, meni to samo izgleda. Da. Ja volim da čujem da ako si ti sada spreman da sa mnom to podeliš, da to podeliš. Jel tebi to okej? Okay? Znači, to je mnogo bitno da nekako vraćamo. I ono što se često dešava, jedna jednostavna vežba koju mi dajemo roditeljima, vi im nešto govorite i onda ih pitate kako si čuo. Vi onda potpuno vidite da je dete čulo potpuno drugačije od onoga što ste vi želeli da prenesete. I roditelji često imaju doživljaj da oni daju mnogo od sebe, da su oni žrtvovali svašta nešto za decu. Ali nije bitno koliko doživljaj roditeljskih, koliko je to. Bitno je kako je dete to primilo. Potpuno je sigurno da je roditelj davo onoliko koliko je mogao i želao je da podstiče razvoj i da nekako izvede dete da ono sutra bude zadovoljno i da živi bolje možda i od samog roditelja. Ali kako je dete to primalo? To je isto pitanje. Onda tu često se dešavaju veliki nekada sukobi između roditelja i dece. Kad deca dođu u adolescenciju i kad postanu stariji, kad roditelj kaže, ali ja sam sve... Sve sam dao, da. Sve sam pokušao. I roditelj verovatno jeste sve dao, ali način kako je davao... Da. Ili kako je primljeno to. Da. Da. Da, to je negde suštveno. To je ona divna rečenica. Da li je poruka ljubavi stigla do cilja? Aha, da. Gde je ta poruka sad u tom putu? Nekako, ja se susrećem s roditeljima koji stvarno istinski vole svoju decu. E sad nekako je pitanje i umeće tu ljubav pretvoriti u postupke koje će i druga strana da doživi kao ljubav. Da. To je nekako, čini mi se, jako važno. Znate kako imam utisak da... To možemo možda da i pošaljemo kao poruku. Zaista kad potražite pomoć kao roditelj, na primjer, sad pošto su ovdje roditelji tema, ali i vi kao sami, mogu bi s nekim da popričam. Ili kada, mogla bih da upišem program podrška neperfekcije, mogla bih da kontaktiram Family Lab, mogla bih, ako je to sve za sad previše, da pročitam neku knjigu, da to shvatimo kao, pa to znači da mi stvarno volimo našu decu. Dovoljno je da se zapitamo. Dovoljno je, to je već dovoljno. I taj korak ka nečemu je put u nove kontakte. Ja sam toliko ljudi upoznala na tim programima, u tom procesu odlaženja tamo, pa s nekim putujemo do tog Beograda gde se nešto održava. Ili napravimo taj neki mir kad imamo konsultaciju sa vama. I nekako je to da pošaljemo poruku da ako se pitate, ako gledate ovaj podcast, ako pomislite šta je ta emocionalna inteligencija, to je već taj pravi pokazuje da nešto radite osim što pasivno volite. Jer ta ljubav može biti pasivna. Dovoljno je da volim, ali nekad nije dovoljno. Mora nešto da se uradi, jel tako, u praksi. Nije ljubav dovoljna. Iako mi imamo u programu sve se može odložiti osim ljubavi. I ljubav je važna, i tekako je važna, ali nije dovoljna za roditelje. Jer roditelji, upravo sve ovo što smo pričali, treba da umeju da razumeju neke stvari, da čuju, da aktivno saslušaju dete, da komuniciraju sa detetom, da imaju neke veštine. Jer roditelji koji su povezani sa svojom decom, oni imaju neke veštine. Nekada ih niko tome nije ni učio. Imate roditelje koji imaju i potencijal neki, prosto imaju dar za to, zato što su njih tako odgajali, jer emocije i emocionalna mapa, ona se transgeneracijski prenosi. Čuvena. I onda, upravo to što si ti rekla, imala si goste pa si malo došla do toga da su oni u svojim porodicama bili zadovoljeni emotivno, pa su preuzeli te modele. To ne može biti slučajno. Pa da, to ne može biti svoj slučajno. Put. Tako da, ljubav je važna i ona je preduslov svega. Ali pored toga, bitne su i te veštine, bitna je i komunikacija, bitno je i to da ja čujem kao roditelj šta meni treba, da ja zadovoljim sobstvene potrebe, da brinem o sebi. Jer ako ja ne brinem o sebi, onda teško da ću moći da radim sve ovo o čemu smo pričali.
I nije loše isto taj pristup kad imamo konsultaciju, program, kad vas slušam. Evo, gledate ovaj podcast. Ja nikad nisam imala očekivanja da mi jedan stručnjak, jedna knjiga, jedan program reši sve. Moje očekivanje je jedna nova rečenica, jedna nova ideja. Jer i malo smo u toj meta poziciji gledajući stručnjake zavaljeni u stolice kod kuće. Ma, već kako priča, pa vidi nešto mi se sad ne dopada ovaj ambijent. Baš smo fokusirani da nas neka, da nas zabavlja sve to. Ali mislim da kad imamo fokus na jednu rečenicu, onda svuda, na razgovoru sa drugim roditeljima, to ono što je negde ovim podcastom hoću da vratim, to svako ima prava da bude roditelj takav kakav jeste. I može da se od njega jedna stvar uzme, vaš komšija, vaš prijatelj, ima sigurno nešto što je kod njega funkcionisalo, da umemo da izvučemo tu jednu rečenicu koja može biti u našim narednim danima neka vodilja. Aha, to sad, ajde da se pitam što mene ljuti, što je dete ljuto. Evo, to je meni sad bilo ova, šta je sad sa mnom, što sam ja tako ljuta? Da, jer to što sam ja ljuta govori o meni, a ne o detetu. Znači, ja imam neku potrebu koja nije zadovoljena i zato se ljutim. I treba da otkrijem šta je to. A nije lako doći do toga, zato što nas upravo tome, ono što si rekla na početku, nije niko učio. Ni koje mi potrebe imamo, čak je to na neki način rodno uslovljeno, jer kao žene ne treba da imaju neke potrebe, a muškarci ne treba da imaju neke druge. Znači, niti nas je učio neko o osjećanjima, kako da imenujemo osjećanje. Imate odrasle ljude koji kad ih pitate kako se osjećaju, znači, oni kočile su im se ruke, igra im stomak, imaju, znači, jedva stoje. Kako se osjećaju? Oni prosto se čude na to pitanje. Jer ne umeju da ga imenuju. Jer nikada im niko nije pričao o tome. To je bila neka tabu tema. Ja, s obzirom da radim i psihoterapiju, imam neke mlade ljude koji su mi rekli da oni nikada o osjećanjima nisu pričali o svojoj porodi. To je jednostavno bila tema o kojoj se nije razgovaralo. Dobro si, loše si. I to je bilo to. To je pismenost. Dobro si, loše si. Kako s ljubavlju reći ne? To je tema od milion dolara. Da, jeste. Da. A možemo, da. A i odgovor. I odgovor, da. Kako s ljubavlju reći ne? Znači, imamo neku situaciju u kojoj je očigledno sad neophodno da uđemo kao vođa i da tu stvar postavimo tako što biramo ne nasilje, sad ja koristim vaše rečenice, i uradimo šta? Što su neki dobri primjeri iz prakse? Sigurno negde kroz priču su ljudi došli do toga, svako na svoj način, kako je s ljubavlju uspeo da kaže ne, moramo kući. Evo, hoćeš ja da započnem? Može. Što se tiče ne, uvek je bitno prvo da čujemo ono što je u detetu. Šta se dešava u detetu? Dobro, u smislu on je sad zauzet igranjem. Da. Znači, ti bi sada da se igraš. Imenujemo. Znači, imenujemo činjenicu. Opis a ne jedan. Pričamo, a ne opisujemo. Što više razvijamo jezik činjenica, taj jezik lakše dopire do srca. Znači, ti bi sada da se igraš. Mi samo verbalizujemo ono što se dešava. To kažemo nešto sa čim nema rasprave. Mora biti činjenica i načelno da, jel? Da. Ti se sada igraš u detetu. Ti bi sada da nastaviš da se igraš. Jer to je ono što vi vidite. Vi kažete ono što vidite, a ne ono što mislite o tome. A mislite da on treba da prestane da se igra. Tačno. Znači, ti bi sada da se igraš. Dete kaže da, ja bih da se igram. Znači, time ste, ako je rekao da, vi ste pokazali razumevanje. Dali ste mu saosećanje. Dali ste mu empatiju za to što on radi. Kada ste mu dali empatiju, dete je spremnije da čuje zašto vi niste sada za to i zašto vi smatrate da on treba da prestane da se igra. I zašto je vama važno da vi sada izađete negde ili da nešto uradite ili da se nešto dešava. I onda će dete lakše primiti vaše ne, ali preduslov toga jeste da date razumevanje za to što radi. I da nastavite ka tome da se mora ići. Da nastavite ka tome. Gledajte, ja volim da kažem, ne mora se ništa, mora samo da se umre,
ili da se porodi kad ste trudne, a i to ne mora ako ste Georgina iz Radovana III, pošto se ona porađala, nemam pojma. Znači, kad god imate tu ideju da se nešto mora, dete će vam pokazati da se baš to ne mora. Zato što ni mi odrasli ne volimo da nam neko kaže moraš to, moraš to, moraš to. Ako nam govori, zašto to nam ne prija? Zato što je to u kategoriji naređivanja. Naredbe, one imaju razvojne posledice na decu. Kao što, a mi smo nekada bili deca. Znači, ako nam neko kaže moraš to, neka deca će odmah to uraditi. Poslušat će vas. Je li tako? Zašto? Zato što deca vole svoje roditelje. Deca vole da izađu u susret onome što roditelji traže od njega. Ali drugo pitanje je šta moje dete dobije od toga ako mu ja kažem moraš to da uradiš i on uradi zato što me voli. Zato što, da. Druga razvojna posledica jeste da dete kaže neću. Roditelj, neću to da uradim. Da. Imate puno takve dece. Naravno. Roditelj treba da bude zahvalan što mu je dete reklo da to ne želi da uradi. I treba da čuje sada više od izgovorenih reči zašto on to neće. Zato što možda se zaigrao i zato što bi baš mu je teško pada da sada prekine tu aktivnost. Da, kako je to zapravo jedno zdrava reč. Jeste. Neću. Da, neću. Znači ti bi sada da nastaviš da se igraš. Tu je vrlo bitno, ja volim da kažem da se roditelj ne primi lično. Da se ne upeca. Zato su bitne te strategije samoregulacije. Znači da čuješ sada, aha, ti bi sada da se igraš, jer sam ja dobro razumela. Tu je bitno da bude roditelj i vlasnik svoga glasa. Jer ako kažeš ti bi sada da se igraš. A bravo, ton je potpuno drugačiji. Ton je potpuno drugačiji, kao da. Nećeš se sada. Ja ti šaljem poruku, no, nema ništa toga. Ja određujem da li ćeš se igrati ili nećeš. Jel me razumete? I onda, obično, to ponašanje izaziva u budućnosti, ako se kontinuirano ponavlja i ako je često, dobra vest je da obično ne bude često, dete onda počne da ispoljava neko ponašanje nasilja, agresivnosti itd. A još jedna razvojna posledica, ako vi kažete moraš to da uradiš i naređujete, dete se povlači. I onda postaje poslušno. To je još jedna reakcija na to. Još jedna reakcija. I onda sluša vas, sve ono što mu vi kažete, ali sad nije problem što sluša vas, nego sluša sutra i muža i vršnjake koji su se namestili, koji su se napravili u toj relaciji, u tom odnosu kao jači i onda su skloni da često tu eksperimentišu i upadaju neke probleme. Sad nekako nadovezala bih se na ovo što je Smiljana govorila. To dečije ne je tek početak dijaloga. To nije kraj. Nekada roditelji imaju tu fantaziju, reći ću jednu savršenu ispravnu rečenicu i dete će me pogledati i reći, o jeste, ti si u pravu i radit će ono što ja hoću. To se vrlo često u praksi neće desiti. 99% slučajeva. A kako nekada dobar hoće, input, znači neću je početak. Neću je početak dijaloga i ne je okej. Znate, sloboda da u svojoj porodici kažem ne je jako važna, dugoročno za naše mentalno zdravlje. Jer ja o tome kako drugim ljudima reći ne i kako postaviti granice, to učim kada moje mami i tati mogu da kažem ne. Bravo. I u tom smislu je to vrlo važno, ali je važno da to bude dvosmerna ulica. Važno je da dete čuje ne od roditelja. Znate, za njega je to vrlo značajno. I da doživi frustraciju kada čuje ne. Jer onda negde uči u stvari nekako da nijansira svoj doživljaj. I onda nekako neki momenti u budućnosti u životu koji će biti neprijatni kada će se suočiti sa ne od drugih ljudi, prvog partnera, drugarice koja neće da se druži sa mnom, neće za mene biti toliko bolna iskustva. Neće me pojesti. Nije to ništa strašno. Da. Biće bolno, verovatno, ali neće nekako biti nešto što će obeležiti moj život. Ima dugotrajno. Jedna korisna rečenica koju sam tu čula od Irene, koju obe poznajemo, kaže, prosto takav je život nekad. Okej, teško je, ali takav, jer imam osjećaj da nekada imamo tu neku
Pa da, kao da je to ne sad nešto jako strašno. Ne, takav je život. Neko pa nešto niko neće. Nam nije obećao na rođenju da će tako život je biti savršen i da će sve biti onako kako smo mi zamislili. Ako živimo u tom uverenju da će sve biti savršeno, povećamo verovatnoću da će biti upravo suprotno. I treba da nekako budemo realni i prema toj ulozi i roditelja i znači onoga što želimo da naša deca postanu i treba da nekako povećavamo kapacite da tolerišemo neizvesnost. Jer život je neizvestan. I mnoge stvari su neizvestne. Ono što mi možemo da učinimo, ono što je u našoj moći. I ako se time bavimo, velika verovatnoća da ćemo tu nešto i uraditi. Ako se bavimo nekim stvarima koje su van naše moći, velika verovatnoća da će nam energija iscureti i da tu ništa nećemo uraditi. I da ćemo stalno biti nezadovoljni, da ćemo pridikovati, kritikovati sebe i druge i bit će... Takozvana tolerancija na frustraciju. Nekako ja volim roditeljima da kažem baš to kad te priče postavljanja, odnosno postavljanja granica i te magične reči ne. Jesper je znao da kaže da je ne najnežniji odgovor na svetu. Zato što zahteva veliki komad hrabrosti i nas roditelja. Nekako da pokažemo sebe i da u nekom porodičnom settingu gde se isto neke stvari, znate, podrazumevaju. Podrazumeva se da želim za praznike da odem kod moje mame i tate na ručak. Pa, da li baš želim? Znate, imajte hrabrost i onako pobrinite se nekad za sebe. Znate, puno toga mi podrazumevamo. I u tom smislu to ne, stvarno nekada za neke porodice naučiti tu veštinu reći ne bude veoma lekovito. Ali ja recimo volim da roditeljima kažem stvari na ovaj način. Probajte kada vidite nekako, to je onaj moment uvremenjenosti. Prvo jeste taj moment zainteresovanosti za dete. Ko je sada moje dete? Probajte da date reči za doživljaj deteta. Ali opet negde bez nekog vrednovanja. I meni pomaže ona rečenica, kaže, kao spiker sa radija koji prenosi fudbalsku utakmicu. Znate, potpuno je drugačiji onaj TV voditelj koji govori, pa sad ima tu puno improvizacije i svojih nekih komentara. Spiker na radiju, on mora da vas vi ne vidite, on mora da vas upozna sa činjenicama na terenu. Nema puno prostora za neko vrednovanje. Tako da nekad roditeljima stvarno to pomaže. Odnosno, da, oprano sad... od emocija. Oprano od vrednostnih stvari... nekako sudova, čini mi se. Aha, da nema taj ton u sebi još nešto upakovano. Da nema, da, jer upravo ovo što je Jovana rekla je baš značajno, to vrednovanje, jer roditelji to nije iznošenje vrednosti, nego procenjivanje. Procenjivanje, to je dobra reč. To je to, da. Znači, da. Roditelji uđu u to nekako, to je neka zamka. Da su baš ulozi da stalno nešto procenju da li je dobro, da li je loše, da li treba, da li ne treba, da li hoće, da li neće. Znači, i onda ta vrsta procenjivanja... Tako je to naporno. Da, to bude naporno i onda dete gubi veru. Pa cijelo posle podne si se igrao. Pa što da evo sada idemo? Pa ba izigrao si se. Znači ja ti namećem šta treba da osjećaš. Da. Treba da osjećaš sad potpuno okej sa ovim što treba da idemo, što treba prekineš igra. To je baš iracionalno tražiti od deteta. Da. A svaki put pokušavam. A treba možda jednom uspe. Tebi se igra. Ti bi volao baš da se igraš još i da se pustiš toj igri i da sada uopšte ne misliš na vreme i da se igraš i da mi sada ostanemo ovde do uveče. To ne znači da će tako biti, ali ta polazna tačka, način obraćanja na ovaj način, utiče na dete jer ste se povezali sa njim, čuli se šta ste sa njim dešava, utiče da se dete i vi povežete i onda dete i samo odustane i shvati da nekako sad ostajanje, neka ćete ostati. Nekad ćete i ostati duže nego što ste planirali. Prosto je to prirodno, to roditeljstvo. Vi plešete sa detetom, ali slušate i svoje. Nekada ćete ostati zato što vi imate potrebu da vaše dete se igra, da uživa, da se pusti onome što radi. A nekada prosto nećete ostati i onda ćete reći detetu. Ja uživam u tome što ti se igraš i što bi ti sada da ostaneš ovde celo popodne. Validacija. Da. Vidim te, čujem te i osjećam te, ali ajmo da razgovaramo. I isto pravo dajem sebi. Da. To je drugi značajan deo priče, ali nekako mi zaboravljamo da je ova priča odnosa. U odnosu nije da, samo dete, u odnosu sam i ja. I nekada će moja rečenica biti to, ja vidim da je tebi jako zabavno, čini mi se da ti je ono super, da bi se sad igrao još dugo. Ja sam umorna, želim da idem kući.
Znate, deca su mnogo sklonije tome da sarađuju sa roditeljima. Nekako odnosno odustanu od jednog dela svog integriteta i ono nekako se priklone roditeljima kada su oni viđeni. To je veća šansa da će oni da razumeju šta smo mi u stvari hteli da kažemo. Zato je prvi korak važan, to razumevanje, jer onda povećavamo verovatnoću da dete čuje da smo mi umorni. Ja bih voljela da dam jednu širu sliku, verovatno nisam u pravu i možda i ne morate sada da iskomentarišete da li je to povezano, ali ova IT industrija, kako da kažem, zašto sad je ovaj razgovor tako važan? Zašto, veliko zašto krenuti tim putem? Jedna od stvari je, na primjer, sad ove IT firme koje postoje, to su nova radna mesta. I, nažalost, to je zaista jeftina radna snaga u odnosu na ono koliko ta radna snaga košta u nekim drugim zemljama. Tako je kod nas u mnogim sferama. I ja sam doživjela da moje bliske drugarice koje nisu imale prava, uključujem tu i sebe, apsolutno, nego sad govorim zato što je to IT sektor, u velikoj meri mnogo toga trpe i kada se ispriča, trpele su i u svom detinjstvu i ne, nije bilo poželjno. Ne, nije bio početak razgovora. Ne, bio kraj razgovora. Ako dete kaže ne, sad kreće svađa, pa posle toga spavamo, sutra se mirimo, to je jedan mehanizam, a roditeljsko ne je isto bio kraj priče. Isto nema tu dalje, to je ta granica. I onda kada šefovi krenu da se ponašaju, zaista su hronično ljudi na radnim mestima, naša deca na radnim mestima, koja sad imaju 25-30 godina, u momentu kada treba da budemo ponosni na njih, zapadaju u odnose privatne i poslovne, gde potpuno su isključili mogućnost da kažete šefu u prevodu svojoj mami, ne možeš ovo da radiš, ovde je moja granica. I mislim da je mnogo važno da držimo te šire slike, jer sve ovo što mi ovde pokušavamo da objasnimo, to nije lako. Roditelji su umorni. Karijere su takve da umjesto da vam 25 godina bude početak karijere, zahteva se da zaista do 35. uradite toliko toga kao što se ranije uradilo do 70. Znači, pritisak je veliki na njih i utoliko nam trebaju još emotivno stabilniji, još emotivno sposobniji da bez nas se malo zauzmu za sebe. Jer verujem da i kad prođe to vaspitanje, da imamo taj razgovor sa mamom i dalje otvoren, mama bi rekla, pa ne znam što da trpiš. Kako god da je bilo, nego mi smo zaključali neretko razgovore, a samim tim i mogućnost da uopšte odgovorimo na nešto što je apsolutno nasilje. Jer je to i dalje, pa možda i nije, ipak je on šef. I mislim da je utoliko ova priča važnija, da to se zove u nekoj literaturi čankovanje na gore. Gledajte u višu sliku i ovde ako se trošite, sad ponovo treba da mu kažem da ga razumem, ali ja ga ne razumem, nađite tu snagu jer mene to vozi. To me vozi da slušam ove teme. Ne vozi me sad da se završi taj tantrum, da vozi me to da znam da moje dete sada na nekoj drugoj delu planete sa nekim nepoznatim ljudima i da zna svoje granice i da ne ode u burnout i da, pa mislim, i ako ode da popriča s nekim o tome. Da nađe način nekako, kako iz toga da izađe. Da, da. Jel možete da mi još malo proširite ovu sliku za kraj? Zašto mi ovo moramo da sada ne moramo, neće, naučili ste nas da se ništa ne mora, ali zašto je korisno da ostanemo na ovim temama? Zašto sve? Gde još da gledamo gore? Pa gledajte, od tih odnosa zavisi u krajnjem slučaju i budućnost neka jednog društva. I nekako smo to sve podrazumevali. Ne mogu da kažem zapostavili, možda je to prejaka reč, ne znam. Ali upravo tim bavljenjem relacijama, odnos roditelj, dete, upravo možemo nešto da promenimo u budućnosti. Možda ćemo upravo učiniti da ovo sve, da ovaj svet bude bolje mesto ako razvijemo decu sa tim potencijalom da se izbore za sebe, da budu samopoštovana, da umeju da odaberu, da znaju da kažu ne, da znaju da kažu kako se osjećaju, da znaju da odustanu, da budu otporni na neke promjene koje život nosi. Znači, svakako ćemo samim tim postati, ja mislim,
i bolje društvo. I zato je nekako meni to važna priča. Ja lično sam izuzetno srećna i zadovoljna što radim u takvoj fondaciji koja radi sa roditeljima i smatram da je to fenomenalna stvar. Svakodnevno, ono što sam rekla na početku, mi smo sada, kroz naš program je prošlo 350 roditelja, ali mi smo do sada kroz naše programe je prošlo 6000 roditelja. Da, da, mi smo pričali samo o jednoj godini. Samo o jednom delu godine, o jednom ciklusu koji traje 10 radionica. I ja verujem da te promene, male promene, jednog trenutka se nagomilaju i onda se desi velika promena. Bum. I sad, naravno da ću dati reč i vama, nego mi je to baš sad značajno da podvučemo da rad koji vi radite, čime se bavite, je zapravo ulaganje za nešto što će rezultat da ima za 30 godina. Koliko ta profesija zapravo nije komercijalna, koliko mora da ima podrške sa svih strana, da li sad u digitalnom smislu da delite ovakve sadržaje, ovakve rečenice, jer to je zaista nešto čim ljudi neće da se bave, posebno kad u nešto uložite, vi hoćete rezultat za 5 godina. To je danas takav svet, ne za 5, sad, za sat vremena. Ispravite mi to, dete, imam 5 minuta, imam sastanak za 45 minuta. Znači, ove priče su zapravo ta pogleda u 30 godina unapred i utoliko vam svaka čast što se time bavite. To je vaš posao. Posao vam je, a znate da ćete rezultat videti, mislim, to je posao roditelja na kraju. Da, i nekad bude to obeshrabrujuće za neke. Da. Nekada znači, u nekim fazama i za mene, ali onda se nekako vratim i u stvari podsjetim se. Da. Zašto radimo ovo što radimo? Eto, ajmo još malo, možda još tu sliku da proširimo i sa vama za kraj. Da, nekako apsolutno se slažem. Nekako je za mene ova priča je mnogo šira od priče roditeljstva. Mnogo šira priča od priče vaspitanja. Meni je ovo nekako priča čovečanstva, ljudskih odnosa, tome nekako nekih vrednosti koje ja lično stvarno verujem. Ja mislim da mi nekako deci jako puno toga pričamo, a malo toga živimo. I moje neko iskustvo jeste da kada se roditelji i profesionalci susretnu sa decom koja su kompetentna, decom koja su nekako emocionalno inteligentna, umeju da zastupaju sebe, poznaju sebe, malo se i uplašimo mi odrasli. Znate, nije to baš uvek nekako najprijatniji susret, ali ja mislim da je neverovatno vredan. Puno nekako toga ostane na onom nekako nivou površnom, nivou sadržaja, moraš da kažeš ne, zauzmeš se za sebe, a onda to nekako u praksi ne živimo. I ja mislim da sadašnji roditelji jako puno mogu da dobiju od svoje dece. Nekako, ukoliko posmatraju roditeljstvo kao priču odnosa, uzajamnosti, onda stvarno nekako u kontaktu sa decom i tim nekim vrlo kompetentnim povratnim informacijama o nama, o našem roditeljstvu koje mi dobijemo od njih, pa i mi rastemo kao ljudska bića. I to je sjajno. Mislim, ja sam stvarno nekako privilegovana što svedočim tome u radu sa porodicama. Da. Mnogo vam hvala što ste bile naše gošće, stvarno sam uživala i ja se iskreno nadam da je ovo tek početak i da ćemo se mi videti još i još i da možda vas zovem svaki put kad nam treba neki presek stanja, kada se ovde ispričam opet na neke teme koje ostavljaju pitanja. U buduće ću gostima uvek ostaviti prostora da kad mi dođu roditelji, pa će mi dolaziti, na primjer, samo bake, pa samo tetke, pa samo deca, peti razred, prvi razred, to sve pripremamo, pa će da ostave mesta da pitaju vas, pa ćemo vas zvati s vremena na vrijeme da napravimo presek stanja, šta kaže struka na sve ovo što se trenutno dešava, mi ćemo do tada da istražujemo šta. Mnogo vam hvala još jednom. Hvala puno.